Nacionalna geografija za decu, moja prva enciklopedija, broj 11, a u njoj tajni svet životinja. Na prvim stranicama imamo priču o psima i o njihovom čulu mirisa, pa možemo saznati vrlo interesantne podatke o ovim životinjama i o tim njihovim sposobnostima, između ostalog da pseće nozdrave, recimo, rade nezavisno jedno od druge, da mogu da raspoznaju dva različita mirisa u isto vreme i da takođe mogu da se zasebno pokreću. Zatim imamo zanimljivu pričicu o tome zašto mačkama sijaju oči u mraku. Naravno, to ima veze sa izvesnim količinama svetlosti koje se pojavljaju u tim mračnim sobama, kada obično deca imaju ta iskustva. Zatim imamo pričicu o tome zašto neke životinje žive pod zemljom. Neke to rade da bi lakše došle do hrane. Zatim imamo nešto o tome zašto majmuni žive na drveću. Neke vrste majmuna provedu ceo svoj životni vek na drveću. Najčešće je to zbog olakšanog načina ishrane, a s druge strane radi bezbednosti, jer tu su najzaštićeniji od predatora koji ih vrebaju. Zašto su neke životinje tako šarene? Ima puno zanimljivih podataka na koje možemo da naiđemo čitajući ovaj tekst. Naravno, najčešće su te jarke boje u svrhu odbrane od napadača. Zašto kenguri imaju torbu? Takođe je zanimljiv jedan tekst. Naravno, oni u svojoj torbi nose svoje mlade. Možemo da se podsetimo da u torbare, pored kengura, spadaju koala, vombat i oposum. Zašto los ima rogove? Zanimljivi podaci o losu, o vrstama ovih životinja, o tome kako mu rastu rogovi, koliko dugo rastu, čemu služe između ostalog. Zašto slepi miševi lete noću? Par zanimljivih podataka o ovim zaista karakterističnim životinjama. Između ostalog možemo da pročitamo da miševi spavaju na glavačke, jer iz tog položaja mogu jednostavno da se puste i polete. Znači, nisu neki posebno tajanstveni razlozi u pitanju. Zašto svici svetle, takođe jedan zanimljiv tekst, gde između ostalog možemo saznati da postoji čak preko 2000 vrsta svitaca i zanimljivo da svaka vrsta drugačije svetluca. Stvarno je priroda oko nas neverovatna i uvek može da nas iznenadi nekim novim podatkom ovog tipa. Takođe imamo nešto još nekim životinjama koje imaju sposobnost da svetle. Zašto tvorovi smrde? Izuzetno interesantan tekst. Takođe i o nekim drugim životinjama koje se brane različitim vrstama neprijatnog mirisa, smrdi buba, recimo, može da ispusti smrdljivu tečnost odbojnog ukusa kako bi sprečila druge životinje da je pojedu. Zanimljiva je priča o lešinaru koji povrati sadržaj svog želuca da bi zgadio svog eventualnog neprijatelja. Takođe, tu je priča o pingvinima, zašto pingvinima nije hladno, o njihovim dimenzijama, način na koji se greju. Zašto morževi imaju tako duge kljove? Možemo da saznamo da kljove neprekidno rastu tokom čitavog života.
da mogu da dostignu dužinu i do jednog metra. Takođe i još o nekim zubatim zverima poput slona i dabra možemo saznati po nešto. Zašto vukovi žive u čoporima? Jedna zaista interesantna životinja i takođe interesantan tekst. Pa možemo da saznamo da se vukovi sporazumevaju između sebe zavijanjem i režanjem. Da u čoporima žive pre svega zbog bolje bezbednosti i zbog lakšeg dolaženja do hrane. Zašto ptice pevaju? Opet jedan interesantan tekst. Pominje se američki drost, kog smo već upoznali u broju o pticama. Zanimljivo da on može da oponaša cvrkut drugih ptica, pa čak, kao što se ovde kaže, i mačije mjaukanje i žablje kreketanje. Neverovatno, ali istinito. Kažem, ovo je jedna od najinteresantnijih enciklopedija od svih dosadašnjih koje sam pročitao. Dakle, tajni svet životinja.